Nikada nisam mogla sebe da zamislim kao staricu. To sam pripisala ubeđenju i ljudi koji to mogu zasigurno imaju dug vek. Ipak, kad zađem u neke pozne godine, ukinuću sebi autocenzuru refrena i početi da pričam ili ćutim o nekim stvarima o kojima sam u prazno i gluvo vam cijeli život kazivala. I sve će mi se to otpisati poput testamenta, nije pri čistoj svesti i zdravom razumu. Kad zađem u neke pozne godine, ponovit ću. Mnogo su mi sumnjivi oni koji svaki dan zalaze u zgrade verskih institucija i opet ću pitati, jeli, ako se stigne gore, koliko bogova ima? Jel oni sede tamo za stolovima i najbitnije im je i prvo pitanje, s koje vere padaš u to nebo? Ponovit ću, sigurno ne postoji. To vi ljudi tako umišljate, ako postoji sigurno je jedan i ne zamlaćuje se takvim glupostima. I sve će mi se to otpisati poput testamenta, nije pri čistoj svesti i zdravom razumu. Kad zađem, napisat ću priču o prostitutkama i žigolanima koji više nisu na ulicama, odavno su zauzeli visoke pozicije u institucijama na celom atlasu. I da se ne lažemo, kad zađem, napisat ću prijateljski savjet mladim devojkama od A do Š, bez okolišanja, pardona i tabu tema. Ako ne budu shvatile sa 17, shvatit će sa 22 i 25, ako ni tada, sve će mi otpisati poput testamenta, nije pri čistoj svesti i zdravom razumu. Kad zađem, nosit ću paunastu srebrnu kosu, pokušavat ću, kao što sada pokušavam da objasnim, starenje ne znači smrt. Lepo je ono i u 50, jer još si živ i još si pokretan. Ne boluješ od bolesti koja ti trpa u usta s Bogom. Ali nema ko da čuje i nema ko da shvati, misle, to se ti šališ sama sa sobom, a ne šalim se. Imam tih nekoliko 50, lepo se osjećam u svojoj koži, u svojoj težini, ali već dodaju nenormalno. Eno je jutrom pozdravlja novu sedu, kada joj je platina izrasla osmehom. Kad zađem, reći ću, znaš, ovo telo je samo oklop, a ova duša i energija, to je ono večno što se širi, putuje i što se voli. I naglasit ću, znaš, ovaj oklop se menja, ali duša, to je ono što volim u ljudima. Meni ne smeta kad ljudi od ćelave dobiju 10 kilograma po neku boru, staračku peđu. Meni ne smeta. I opet ću pokušavati da rascvetam. Lepota nije u kostima. Anoreksija se sistematski nametala s medija. Ima li lepote u kostima razbacanim po grobljima? Kad ugledam paniku u tuđim očima, jedna seda više, smirenje razumno i tiho privijem. Ej, pa to je ništa. Starimo, u redu je. Nismo iglom povezani s infuzijom, starimo, u redu je. Nije smak sveta, hodamo i još uvek možemo voditi ljubav. Čovek zaista ostari kad prestane da voli i kad prestanu da ga raduju sitne stvari. Kad zađem, priznaću da sam prevejani krijumčar koji kupuje i krišom unosi knjige u kuću. Kad zađem u neke pozne godine, prestaću da crtam šta je krasno u jednom groznom danu, da možda postoji spas u mikrosvetu i da se treba malo češće i mnogo dublje zagledati u neke oči, u nekih par očiju koje sede pored tebe. I sve će mi se to otpisati poput testamenta, nije pri čistoj svesti i zdravom razumu. Kad zađem, snimit ću film o sedenju u kafiću gde su svi umreženi i samo konobaru nisi deo interijera. Promatraš 20-ak osoba koje ćute i kuckaju. Pitaš se, da li se pomoću mreže dopisuju, je li tako lakše ili je neki drugi problem u pitanju? A kad se okreneš i gledaš kroz prozor kako lišće leti,
pitaju te, onako otrežnjeno do duše, posle sat vremena, šta radiš? Ma ništa, gledam kako svet zapljuskuje ulici. I tada glavni lik ustaje i na prepade održi govor o tome kako postoji prolaznost i kako treba prigrliti žive, kako će tih stvari biti sve više, a ljudi neće. Govor završava, čelom o zidove odjekuje. Prigrlite žive, prigrlite žive. Odjavna špica. Kad zađem, pokušat ću da objasnim otkuda i seta i led na mom licu. Žao mi generacija od i do i više ne znam dokle je to do. Kad zađem, možda ću prestati da se zatvaram kao sada i da vežbam zatvaranje. Zatvorim vrata i prozore, na terasu sebe ne izlazim. Pokušaji su uzaludni. Šta ja tu pominjem Orvelov naslov i poredim ga sa nekim drugim. Gledaju me mrtvilo. Kao kad pričam o jednostavnijim stvarima, za dobar obrok moraš obići 10 prodavnica i pijaca, sportskom disciplinom, upoređivanje cena. Porodice preživljavaju zahvaljujući ženama koje su završile vratolomiju i nogolomiju životarenja. Kad zađem, prestaću da objašnjavam sebe. Prestaću da objašnjavam šta mi je potrebno za radost. Prestaću da cvetam o neprocenljivosti zagrljaja, rečima azurnim i koliko je pogled direktan u oči bitan. Sve ću to prestati. Prestaću sebe da darujem i dok darujem pojašnjavam sebe. Svaka moja rečenica ispade nakaradna, neprijateljska, bodljikava. Prestaću time da gubim sebe. Kad zađem, neću otkriti tajnu. Ideju romana koju sam htela da napišem, takva ideja na ovom svetu, koliko ja znam, ne postoji. Jer čini mi se da je ljudima preko potreban drugačiji roman, u kome nema negativnih likova, u kome nema bola, nesreće i u kome je sve lepo. Nek svrate u takav roman i nek odžive bar sat vremena kao ljudi. Previše se napreže mozak u tminama, zacvokoće zubima. Kad zađem, pokušat ću da objasnim da nisu teška krvarenja, bolovanja od gripa, jer postoje mnogo strašnije stvari i onda će mi zameriti nabrajanje. Ah, ti brineš o svemu šta se to tebe tiče, šta se to mene tiče. Pripisat ću to verovatno poetskoj duši, a onda će se imaginarni kritičari dohvatiti toga i početi da polemišu hvatajući se za Miljkovićevu poeziju će svi pisati. Ali kad zađem u neke pozne godine, boleće me seda na češi. Kad zađem, počet ću da govorim isključivo po zapisane ili snimljene reči i možda tek progovorim na samrtnoj postelji. Gde ste vi bili dok sam imala one male i velike smrti? Kad zađem, pisat ću o moždanom orgazmu, dušinom i telesnim orgazmima. I sve će mi se to otpisati apstinentna baba, poput testamenta. Nije pri čistoj svesti i zdravom razumu. Kad zađem, zapisat ću onu lakrdiju mozgova, mrš u kuhinju, tamo je ženi mesto. Zamolit ću neke buduće devojke i žene da nikad ne prestanu na lobotomiju. Kad zađem, neću umeti da razumem one koji su se radovali 90-ima, 99-oj i još po nekim godinama, a među njima 2014-oj. U njoj je bilo nešto plavno, klizišno, blatno, strašno i jezivo. I još više jezivog dodavale su rečenice šta se to tebe tiče. Kad zađem, pokušat ću da objasnim da politika itekako utiče na život, jer ćutala sam. Nije tamo negde predaleko i izvan tvog života, jer jednog dana pokucaju ti na vrata i odvedu ti brata, druga. Jednog dana pokucaju ti na vrata i jave neko je ranjen, neko živ, a neko mrtav. I nikad ne napišeš plačni krik o tome, jer je previše, previše.
onda pljuneš one koji ti kažu politika ne utiče na život. Kad zađem, pokušat ću da objasnim da je neobrazovanost zlo, ne u smislu završene škole. Neki su profijukali kroz klupe, učionice, amfiteatre. Neobrazovanost u nekom višem smislu. Radoznalost, želja za saznanjima, ali u više smerova, nestramputično. I onda ću ih pitati, da li biste ubili Lorda? Da li biste? Šta znate o njegovom životu? Šta znate? Kad zađem u neke pozne godine, kad zađem i ako zađem, 25 minus 4 minuta otpisat će mi se poput testamenta. Nije pri čistoj svesti i zdravom razumu.